Moram sa vama da podelim moje lične impresije, jer sam danas po prvi put bila u prilici da čujem božanstveni glas uživo moje naredne gošće. Osim što peva fantastično, vi ste nju imali priliku da upoznate i određenim muzičkim takmičenjima i pričat ćemo danas šta se kod nje u životu događa, ali ćete i vi uživati u njenom prelepom glasu. Sa mnom u studiju Aleksandra Dabić. Dobar dan i dobrodošla. Bolje te našla. I ne smem da zapostavim našeg gospodina Bakija koji je došao tu sa gitarom da upriliči ovo lepo druženje. Dobar dan i vama. Dobar dan svima. I dobrodošli. I vi ste bili odlični malo pre, samo da vam kažem. Pa, trudio sam se i ja ću vežbati još da bi uspio. Ali Aleksandra me je oduševila. Moram da priznam, Aleksandra, zaista, verujem da svi oni koji su te slušali uživo dele sa mnom ove impresije i da je to negde i najbitnije. Ne samo što ti lepo pevaš, nego nekako mi deluje da se totalno uneseš u to što radiš, da se uživiš, što bi se to u žargonu reklo. Je li muzika tvoja definitivno ljubav, zanimanje, posao, jedan kroz jedan tačka? Pa jeste. Evo, jučer sam recimo trenirala nešto kod kuće, ponekad koristim ove YouTube kanale neke koji su vezane za fitness. Ima baš jedan omljeni, ali ajde da ne pravimo reklamu sada. Posle ću ti reći, ali razmišljam, možda bi bavljanje sportom, iako ja nisam taj tip, meni svakako mnogo značilo za zdravlje. Jer kad posmatram muziku, posmatram je kao neku pojavu koja leči u svakom smislu. I onda zašto bih ja tako nešto eliminisala? Znaš, mislim, Bog mi je dao dar, ali ga ja želim koristiti pravilno. Znači, da meni pomaže, a onda i da tebi pomaže. Jer nije meni cilj da ja nešto tek otpevam da bi se odradilo, nego da ti to zapamtiš, da skloniš pogled sa telefona, da tražiš broj, da me angažeš u svirku. Hoću, svakako broj imam. Da se priča o tome danima, da kolege me stalno spominju u tom kontekstu. Naravno. Ali čakaj, malo pre si rekla da mi pomogne u nekim teškim trenucima. Je li bilo takvih situacija? Pa kako gde da ne? Gde si se izvukla upravo iz određenih teških situacija zahvaljujući muzici? Pa, ume muzika i da rasploče. Kako ne? Sada bi te moja koleginica pitala, je li istina da su oni najtužniji u kafani najveseliji? Pa da, nekako kad razmišljam o tužnim pesama, evo sad je aktualan Toma Zdravković i film i sva ta priča njegova i takve pesme, i to ja mislim da nema ko se ne bi mogo rasplakati uz te pesme. Pesme Saše Matića, evo, uvešćem u priču svakako. Reci mi, kakva je situacija na nas? Fantastično. S obzirom da se radi još već godinama, je li tako? Pa nije. Celo leto smo radili ova zadnja 4 mjeseca zimu. Da kažem, stvarno je bilo predivno. Obišli smo ceo region. Sklopile su nam se energije, sklopile su nam se, glasovi su nam se sklopili. Također, reakcija publike je ista. Jako me poštuje, veliki pozdrav za njega je to sada i ekipu. Tako da, meni je velika čast što sam svakako, da kažem, tu sa njim, delim binu. I mislim da treba više biti takvih profesionalaca i takvih ljudi koji traju, jer zaista je danas jako teško vidjeti nekoga ko 20 godina sa istim žarom radi. Kakav je to karakter? Ljudi koji traju. Da, ja mislim da je tu spoj 3 stvari. Prva stvar je ta želja da se i sutra radi isto što i danas. Dakle, prosto ti to voliš. Ali moraš mnogo da voliš. Moraš da želiš tu količinu energije koja ti se vraća. Moraš da ti ne dosadi to što pevaš. Jer velike zvezde imaju na neki način manje više ustaljen repertoar da bi to teklo. Zato ja recimo na privatnim proslavama volim momenat tokom tih 6-7 sati rada da se prepliče više žanro. Više energije. Evo, i za tvoju emisiju ja sam spremila 3, da kažem, različita žanra, ali sa istom emocijom. Kad si rekao malo pre da li se ja uživim, uživim se zato što ja osjećam taj tekst. Prija moj boji glasa ta pesma. I zato nekad prema tome biram i kako se danas osjećam, ali dovoljno sam upoznala svoj glas da mogu da znam šta mi najbolje leži. Ali prosto nekad neke pesme koje mi ne leže, ja ih otpevam zato što su recimo hitovi. Traže ih ljudi. Šta je to hit koji trenutno pevaš, a eventualno ne odgovara tvom senzibilitetu? Jao, i staješ mi na nogu. Hajde, bila si sad, rečite iskreno, očekujem to i na ovo pitanje. Meni lično, a možda to nije doživljaj kod drugih ljudi, znači nisam nikoga to pitala jer vidim da reaguju dobro. Ja bih voljela kada bih pevala, kada bi mi bolje stajale pesme, recimo Ane Bekute,
Iako je ona, da kažem, sada na svirkama, njene pesme se ne smatraju nekim klasičnim narodnjacima, nego kao pesmama koje svako voli da čuje. Znači, i strana rock, pop, a i narodna strana. Mm-hmm. Sve ostalo se malo deli levo i desno. Mm-hmm. I onda mi je žao što mi, recimo, bolje stoje neke stvari koje nisu hitovi, nego njene pesme, iako ih ja izvodim majstorski. Ali ja sad pričam samo o tom nekom perfekcionizmu koji ja čujem i onda nekad previše bih da oponašam nju, jer mi se moj glas u tim njenim pesmama ne dopada. Ali u suštini, verovatno bi to neko drugi rekao, nije istina. Kako se sviđa njeno žiriranje u Zvezdama Granda? Jako mi se dopada i ja sam skoro i pevala na jednoj televiziji jednu njenu pesmu koju retko ko izvodi i retko ko je peva, to je S tobom bar znam gde je dno. Fantastična numera koja baš nekako ne pripada narodnoj muzici. Dopada mi se kod nje, dopada mi se kod i drugih pevačica što su malo i igrale se sa žanrovima tokom svoje karijere. Imaju, da kažem, taj rockerski neki riff u bendovskoj svirci, odnosno u tom aranžmanu, a narodno pevanje. Mm-hmm. Hoćemo malo i Bakija da uključimo. Naravno. Bakija, možemo zasviramo? Ja moram samo da pohvalim Bakija. Ove tri numere smo mi sada pripremili. A Bakija je neverovatan muzičar koji tako brzo pamti, čuje i nekako tako imam poverenje u njega i hvala ti što si danas ovdje. Molim, čekaj da osviram pa ćemo poslije pričati. Na stranu svi komplimenti. Zaista mi deluje da u profesionalnom smislu, i ovo govorim samo iz pozitivne perspektive, Aleksandra nije lak saradnik. U smislu da je vrlo, vrlo perfekcionistički nastrojena, da vrlo dobro zna šta hoće i da to onako lagano i kaže. Je li to istina? Jest, jest. Mislim, meni to ne predstavlja problem. Meni je to super. Dobro. Da. Sad ćemo da čujemo. Bravo. Pa da vidimo da li će biti neki zamerki posle. Evo, pripremila sam jednu divnu numeru. Zove se Kraljevstvo ljubavi. Mislim da će ljubav spasiti svet i da će da se svi da se pronađu u ovoj pesmi koja isto se jako retko izvode. Meni jako dobro stoji. Ajmo. Sudbine. Moram da priznam da mi se ovo rijetko desi, da ja ovako samo sednem i slušam i uživam i svaka čast. Zaista svaka Hvala čast. Hvala ti, Maja. Aleksandra, ovo je zvučalo fantastično. Kada smo već kod balada, malo pre si rekla da se nekako balade malo vraćaju i da sve više ljudi uživaju upravo tim nežnim tonovima. Jel, koja je to balada onako možda i tebe može da pogoti kada je pevaš na nastupu? Teško pitanje. Može se reći da balansiram između Breninih. Dobro. Onda Bekutinih balada, Cecinih naravno. I obavezno neka strana numera. Ti znaš da sam ja uradila kavere na stranom jeziku. Ali recimo da na nastupima više pevam. Ovdje sam morala da se ograničim na 12 numera kada smo snimali. Ali baš volim to. Mislim da mi ljudi negdje tu najviše vide u baladama. Zato je meni jako teško sad kad razmišljam neku pesmu da snimim, a hoću i planiram kroz 2-3 mjeseca da to izbacim i da ispromovišem. Sve se nekako lepim za to i svi mi savjetuju možda treba nešto komercijalnije za početak, jer ja samo dugo nisam snimala. Evo, baš smo komentarisali sad ovaj nastup Letnja prevara. Od pre 4 godine. 4 godine je prošlo. Koliko si se ti promijenila za te 4 godine? Jako, u svakom smislu. Jako. Baš sam se promenila. Znaš u kom smislu? Sazrela sam. Retko šta može da me dotakne u negativnom smislu. Trudim se i dalje da nemam očekivanja od drugih ljudi, što je jako teško. I pokušavam, naročito kad sam sad u 6. brzini, kad radim dosta, snimam dosta, putujem dosta, da nađem vremena da udahnem i da izdahnem, da se odmorim, da dođem sebi i da živim za trenutak. A u koroni sam to mogla, mislim kad je ona bila godina zatvaranja, ja sam tad baš onako došla sebi i iskreno moram da priznam da sam ja svakako doprinela je tome da dođem do toga uz pomoć psihoterapije, uz pomoć okružavanja ljudima koji su pozitivni, mislim pozitivni, koji jednostavno mene dižu. Ne želim ništa više da me gasi. Jer sam ja neko ko baš onako podložan tuđem uticaju, jer sam empata.
Dakle, mnogi ljudi to zloupotrebljavaju, a ja nikome to ne radim. Dakle, ja uvek pristupam ljudima sa nekim žarom, sa nekim entuzijazmom. Ja i sa svojom čerkom imam taj odnos. Kada nešto uradi, ja se toliko ushićeno radujem tome. Dakle, nisam neko ko kao, aha, da, samo ti, ne znam ni šta sam videla. Ne, ja ti kažem, pokažem, osetim, napišem, podsjetim te. A zašto bi ti onda mene gasio? Dakle, ja sam neko ko je mnogo radio na tome da me niko ne spušta. A sad kojom ću ja brzinom ići u vis, to malo zavisi od spleta okolnosti. Dakle, ja se trudim i da pazim šta jedem i da treniram i da pazim kako se izražavam i kako ću da izgledam. Dakle, moj svaki korak je vrlo dobro isplaniran. Jedino što ne planiram to je šta ću pevati. Nekad moram, pratim šemu, mi ćemo imati neke svadbice zajedno. Pre 3 minuta. Pre 3 minuta sam isplanirala ove pesme. Planiram, ali 3 minuta pre. Zato što tu ne želim fake. Aha. A ovdje, sećam se skoro... A najiskrenije je ono što je spontano. Ono što je... Zato ja retko kad zaista smišljam pitanja. Jer puštam da me vodi razgovor. Da slušam sagovornika, da mu postavim pravo pitanje u pravom trenutku. Mislim da je to mnogo iskrenije i da će pre prepoznati neko. Nego nešto usiljeno i uštobljeno. Tako je, pazi, nekad je spontanost, ja je imam, naročito u nekim reakcijama ili ako sam recimo dugo na nekom mestu, 6, 7, 8, 10 sati, nisam pola sata. I onda naravno da ću tu da pokažem zapravo i kako se osjećam, jer to je suština. Neću ja lažirati svoj izraz, nego ću možda samo produžiti neki svoj entuzijazam. Zašto bi neko video da ne znam, nešto se ne dešava baš kako treba, kako bih želela možda. Mislim, hvala Bogu, živa sam, zdrava sam, to je najvažnije. Kažem ti, okružena ljudima koji me poštuju, cene, vole, uzdižu, pokreću. Puno toga tražim i u sebi, jer ti znaš da ja nemam roditelje, meni jako nedostaju oni, nedostaje mi ta poruka podrške koju sam primala od njih. Baš sam skoro bila u Leskovcu. Radila sam i posjetila sam grobno mesto, jer mi prodajemo stan i više nemamo tamo nikoga i meni je baš bilo nekako teško, jer to mi nedostaje. Jel imaš tu žal za tim rodnim gradom, za detinjstvom, za svim tim nekim lepim uspomenama? Pa znaš kako, mislim da je meni život predodređen da ja se stalno izlažem promenama. Ne žalim. Ne žalim što nisam tu. To je jedino konstantno promena. To je jedino konstantno. Jedino što mi se dopada kod Juga je što su oni vrlo srdačni ljudi, empatični su, saosećajni, vole da pomognu, raduju se. Meni je mnogo drago, ja ti znaš da nisam odrasla tu, da sam porasla u Uroševcu, pa sam došla u Leskovac, pa sam onda došla u Beograd, studentski dom jedan, drugi, treći, pa privatno Karaburun, pa sad Grocka. Dakle, ja stalno to nešto menjam i mešam i te ljude oko sebe. Ali dobro plivaš. Pa ja sam htjela da se priklonim nekom stadu. Međutim, ja sam rekla sebi, ti, ako ti je suđeno da stalno imaš promjene i da se stalno osjećaš kao crna ovca, odnosno ružno pače, budi to. Budi to, naiđi ćeš kod svoj posao. A u kojim situacijama se tako osjećaš? Pa sad, to je duga tema, nemamo toliko vremena za emisiju. Ali zašto? Pa zato što ljudi ne žele da te prihvate tako kakav jesi. A kada se pokažeš onakav kakav si prema njima, da ti se kao, da im se dopadneš, onda im se to ne sviđa. Pa onda nemaš. Tako da sam ja odlučila da se ponašam nekad kako ja osjećam, a nekad kako treba. I da onda vidim kako se ti ponašaš, pa da vidim da li ja uopšte želim da budem deo tog stada. Psihički, fizički, mislim, svi smo mi deo nekog stada kome ne želimo možda da pripadamo, manje ili više. Zato ja volim muziku i svoj posao. Ja sam konstantno na drugom mestu. Ja sam čak i stalno okružena i drugim saradnicima. I veruj mi da mi to više odgovara. Jesi odabrala saradnike za novu pesmu ili si još uvek u potrazi? Pa još uvijek u potrazi, ali ima par ljudi koji su mi se baš dopali, koji su me tako našli i bit će to super. Baš se rade. Dobro, muzika je univerzalan jezik. Sa čim ćeš sad danas pogodiš? Sada ide pesma za sve ljubavi nesrećne, ali gde obično žena nešto pati. Slaviće. Da li to ljubav pravi od nas, slaviće? Da, kad god smo zaljubljeni, mi smo nekako, pomoći nam je razlog. Ja, slažem se. Ajde, i opet si pobedio, i opet me povredio. Na desnom dlanu rđav znak i opet si pobedio i opet me povredio u glavi isti prizak.
znak. Da li to ljubav pravi od nas slabiće, ili ja to samo tako izgledam. Al kad te sretne meni treba piće, u oči da te pogledam. Da li to ljubav pravi od nas slabiće, ili ja to samo tako izgledam. Al kad te sretne meni treba piće, u oči da te pogledam. Bravo, evo. Svaka čast, Aleksandra. Neću previše da te hvalim, ali odlično plivaš ti u različitim žanrovima. Čućemo kasnije još jednu pesmu. E sad, htjela sam da se nadovežem na to da šta god mi da uradimo, bit će nekih komentara. Da li pozitivnih, da li negativnih. Jedino ako ne radimo ništa, tad neće biti komentara. Ono što je, i tad, zašto ne radiš ništa, jel da? E sad, ono što je podelilo, usudit ću se tako da kažem, našu naciju, je naša pobednica na izboru za pesmu Eurovizija. Kom klanu, stadu, pripadaš i da li umetnica mora biti zdrava? Aj, pazi kako je to pokret. Kako ti se dopada pesma? Najiskrenije. Konstrakta je bila moj favorit za Euroviziju. Mislim da je zasluženo pobedila. Mislim da će napraviti fantastičan uspjeh u Italiji. Žao mi je što nisam bila deo Euroviziji ove godine. Fantastično organizovana. Nikad bolje. Ti znaš da sam bila na Euroviziji 2013. godine. Osvojila 6. mjesto. Dakle, bila top 5. 2013. Da, nevjerovatno. Prosto nisam imala kad. Aleksandra, kako ti pamtiš godine, svaka ti čast? Sve, evo, ja sam setila kad je bio ovaj snimak, letnja prema. 8. februar 2018. godine. Sve zna Aleksandra. Samo moram da upadnem sa ovim. Pa nastavim, ne znam, izvini što sam to te prekinula. Ja se ne znam, pamtim horoskopske znakove i dugodine, a zašto ne znam, to je to. Ne znam, stvarno. Ove, to je jače od mene. Mislim da je poenta priče njene konstraktine, da se vratim na pobednika, višeznačna. Nema šta se tu ne može komentarisati i možemo do sutra da komentarišemo. Skoro sam slušala baš jedan intervju, kaže 67 tema smo vidjeli u toj pesmi. Ja kao nisam baš toliko brojala, nisam toliko analizirala, ali da, zaista svašta ona tu i rekla i sam ritam je pokrio to i taj performans i njena gluma. Maestro, ali ja sam iskreno čula pesmu kada sam slušala ko je se prijavio, pa nisam sve. Između ostalo, kad sam čula to prvi put, dok još nije bio hype, dok se još nije znao da li će ona pobediti, nije bilo ni favorit, ja sam se toliko smijala. Zato što sam imala utisak da je neko čitao biologiju za, ne znam, 7. i 8. razred. Autonomni nervni sistem, srca kuca, ja kao, okej. Okay. Meni je to bilo mnogo smiješno. Nije mi bilo deguteli šta priča ova, nego mi je bilo simpatično da je neko maltene ispričao neki tekst. Ne znam da li bih ja, recimo, otpevala takvu pesmu. Pođemo od toga. Ali meni je ona fantastična i bila mi je favorita, to ja sam glasala za nju. Hoće se pevati to na nastupima? Videla sam skoro, baš kad smo bili ja i Saša na Koponiku, na Music Festu, puštali su to pre nego da mi dođemo na binu. I ljudi su pevali. Ne znam da li će se pevati, mislim da će se provući kao fora. Recimo kao što je nekad bilo gdje se kupaš, gdje školjke skupljaš, pa se to provlačilo kroz neke ritmove. Ja sam recimo skoro baš na jednom rođendanu provukla to biti zdrava, ali nekako tako suptilno da niko nije zamerio, ali svi su primetili. Tako da to je dobra fora. Mislim da to nije pevačka stvar, ali je svakako nešto, mene podsjeća taj vibe na Senidu, nekako ta boja glasa, ta drama u priči, naravno u strofama. I to je sve. Znaš, mislim, potpuno ono, mislim, meni je toliko zabavno. I šta ćemo sad? Znaš, kao ovo, ne znam, mislim, fantastično, stvarno, šta reći. Da, bi mogla sebe da zamisliš u takvom nekom žanru? Možda kada bi se ponovo vratio šov Tvoje lice zvuči poznato, ja bih hvala da budem tu i da mi se, recimo, zada takav zadatak, da. Evo sad je aktualno Survivor. Kako bi se u Survivoru snašla? Joj, verovatno bih smršala, što je vrlo poželjno za mene, pozovite me, pošto treba skinuti 5-6 kg. Pa daš kako, to je onako takmičarski jedan show gdje se meri sopstvena granica, timski rad se gleda. Super mi je to reality. Što da ne, samo što mislim da ja u ovom trenutku imam baš dosta posla da bi bila recimo deo takvog showa. A neki drugi reality? Ne. Nije tvoja šoljica čaja?
Mislim da baš čovjek treba da bude spreman da ne upropasti sebe. Ja nisam još došla do toga, baš zbog te moje sklonosti ka iskrenosti, direktnosti i tako dalje. Misliš da bi te reality upropastio? Ma kako da ne? Mislim, znaš kako, ja nisam odrasla u vojničkoj porodici, gde se znao baš red. Nema discipline onda. Nije bilo discipline i onda ja već, verujem, i godinama i bez realitija sam imala situacije u kojima sam mogla sebi da onako prosto idem nekom silaznom putanjom. I ako sam i krenula, ja sam se brzo vraćala zato što je ipak moja želja za ambicijom i uspehom i boljim performansom i boljim izgledom i boljim zdravljem i sve što je jednu osobu čini jedan psihofizički razvoj da ide uzlaznom putanju. Jednostavno mora čovjek da izađe iz sebe da bi se video. A naročito kada recimo roditelji odu na onaj svet, onda počneš da se ponašaš kao oni, jer ih više ne vidiš. Znaš, kad ti vidiš recimo da se neko ružno ponaša, zato se reality i gleda, ti onda kažeš sebi, ja ne bih smela tako. Ali ima ljudi kojima se to dopada. Ali ja recimo uvek gledam to, ja ovo ne valja, nemoj tako, ovo ne valja, nemoj tako. I moram se nekad i okružiti namerno takvim ljudima koji sebe upropaštavaju. Ja mogu, ako se znamo, ja mogu da kažem nemoj to da radiš, ali ako se ti osjećaš dobro, ti to radi. Ali ja baš nekako radim na tome da pojačam svoj vojnički duh, da pojačam svoju disciplinu, da pojačam, a da mi se ne ugrozi umetnički dojam. Jer ja se ipak bavim jednim zabavnim poslom gde hoću lepo da pevam, ali da ne bude neko drvo koje stoji tu pored klavijaturiste i ovako peva. Znaš, mislim, znaš, tako da ovaj, baš treba pristupiti analitično sebi, a našto ako se baviš javnim poslom. Inače, u školama profesori isto imaju jedan... Dobro, ali da li onda svaki marketing dobar marketing? Ako te ne pogađa, što da ne? Ako te pogađa, onda nemoj. Dobro, ali da li će to biti dobro za karijeru određene osobe, bez obzira kakav marketing daju pitanje? Mislim da da, jer svako čudo za 3 dana. Ljudi jednostavno te malo pljuju 3 dana, onda te odjednom se slikaju s tom na ulici. Tako da se greške praštaju i neka se praštaju. Svi mi smo ljudi od krvi i mesa i svi grešimo. Pogreši čovjek, a moli žena. Pogreši čovjek. Vrlo često. Da. Hajmo još jedan numer za sam kraj. Pa polako da se pozdravljamo. Pošto ja volim da vagam i da to bude, da kažem, malo patnje, malo besa, malo kontre. Za kraj jedna pesma koja... onako da kažem, diže žene i mislim da su žene jedna nežna bića koje muškarci treba da štite, pa makar nekad i sa kučkastim stavom ako će da posluša. Svaka čast. Pozdrav za sve muškarci. Hvala, Aleksandra. Hvala tebi. Još se sećam one noći kad si rekao odlazi, sad me gledaš, kumiš, moliš, želiš da ti oprostim. Praviš se fin, praviš se fin, a dobro znaš da si kriv. Hladna rijeka pere suze, suze, suzu sustiže. Ja te gledam pa mi žao, meni tlak se podiže. I praviš se fin, praviš se fin, a dobro znaš da si kriv. A sad si tu, a briga me. Dolje na koljena, reci mi moja voljena. Dolje na koljena, tvoja voljena. Dolje na koljena, reci mi moja voljena. Dolje na koljena, ako sam tvoja voljena. Dolje na koljena. Bravo, svaka čast, ostani tu s nas.